Dobrodošli u ovaj moj novi klip. Zapravo udavanje počasti jednom velikom čoveku koji više nije sa nama. I tim povodom drugi i ja smo otišli u Novi Sad. I eto povoda za mali vlog iz Novog Sada. Na dan kad sam rođen, tu je posađen orah. Novi Sad, 20. februar. Šta još reći, Đorđe Balašević. Sad smo bili u ulici Jovana Cvića, 33. Ali tražimo, šta tražimo? Cvećaru ili da kupimo onaj lampion da zapalimo i tako to. Pa, nigde još nismo našli. Ali, dobro, bit će. To je dosta za uvod. Jedan kadar ovako. Možda nikakav je. Hajde, možda se iskoristi. Ima samo cvećara. Piti ispod sača. Malo ovako da prođemo jedan. Dobar dan, gospodine. Šta radiš? Igraš? Cvića rastu druga deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi stiže korba. Evo, srećni dobitnici. Hvala. Izvolite. Kakav kadar. Imamo i ove Pogledaj ti to. cevčice, Savršen. 3 komada. Nego. Dobro, mogu bi ja da jedem.
Jedu dobro. Pa jebote, šta sad? Da, stivio. Ko je imao mi Coca-Cola? Znaš što da liči? Mali magnet. A sranje ne opeo me. Teško se. A može dobar magnet? Sad kad izađe nešto, A vidi ovaj glupe. Stao sam. Čuju se neki zvuci. Ovdje sam se osvestio. Čuju se neki zvuci. Šta? Da. 30 sekundi. Kioska broj 276. Da li ih ima 300 u Srbiji? Čekaj, nema ga sad da ga zamkneš. Jebate. Sad da, ako se pokida ono. Ne, osjeća se neka plastika. Jer ja tripu. Ja ne osjećam. Su se stavili masu. 5, 4, 3, možda. Je. Ovo magnet. Ovo, daj. Okej. Promenada. Okej, snimio sam. Wow. To može kao nalet. Nije da. Stavi se na frižider. Da, ali moraš da odlepiš. U ulici Jovana cvića rastu druga deca. Da vidimo sad što smo dobili.